Poštovani gledalci, dobar dan. Proteklih meseci navikli ste na naše patrole, odmah da kažem, i danas imamo patrolu, ali pre toga, evo nekih aktuelnih informacija. Pre izvesnog vremena usvojen je novi pravilnik o registraciji motornih i priključnih vozila i gle čuda, u odnosu se pojavile neke nejasnoće, da ne kažem problemi. Naime, tim pravilnikom produžava se važnost registarskih tablica sa 7 na 9 godina, ali to produženje ne važi za registarske tablice koje imaju na sebi slovo Č, Č, Ž, Š, Đ ili Y i W. One se ukidaju i posle 7 godina svi će morati da ih zamene. Zašto je došlo do tih razlika, jasno je, jer se takva dodatna slova ukidaju. Međutim, tada se javlja i još jedan problem. Recimo, saobraćajna dozvola je ograničena dužinom od 7 godina. Kad je čovjek registrovao, piše mu da mu 7 godina važi saobraćajna dozvola, koliko su mu važile i tablice. Sada tablice koje nemaju srpsko slovo važe 2 godine duže. Kad čovjek pogleda, istekla mu saobraćajna dozvola, a tablice mu još važe, šta da radi? Da li mora da vadi novu saobraćajnu dozvolu ili će mu MUP dati neku potvrdu? Kako će se taj problem rešiti? To je ono na što pravilnik ne daje odgovor i mi evo pozivamo MUP i one koji su doneli ovaj pravilnik da nađu rešenje i da kažu ljudima kako u tim situacijama postupiti. Nadamo se da ćemo dobiti pravi odgovor. Inače, onima koji iz Evrope dolaze u Srbiju, prolaze kroz Srbiju, voze elektroautomobile, dobra vest je da se ovde već postavljaju punjači za elektroautomobile. Prvi je postavljen na Horgošu, na benzinskoj stanici Europetrol. Istovremeno se mogu puniti 3 automobila. Drugi je postavljen na naplatnoj stanici Preševo, na izlasku prema Makedoniji. A još će se postaviti 4 takva punjača i odmah da kažemo da u zonama tih punjača je internet besplatan. Što se tiče onih koji voze elektroautomobile, to je sve lepo, ali za naše vozače je verovatno najzanimljivije kada će konačno biti završena deonica autoputa od Srpske kuće do Levosoja, tih 8,5 km dugo se radi, naši izvođači to rade. Evo, saznajemo, do kraja novembra bit će to sve gotovo, bit će tu pušten autoput u punom profilu. Ostaje još Grzelička klisura, 26 km, tu se uveliko gradi, zahtjevi su vrlo veliki, težak je teren. Ali ono što je bitno jeste da su putari saopštili da će sve do 20. septembra u vremenu od 7 do 17 časova prema potrebi, zavisno od radova, na nekim mestima biti propuštana izmenično saobraćaj tamo gde se ukrštaju stari i novi put. Dakle, računajte na moguće gužve, stvaranje kolona i pokažite strpljenje. Nemojte biti nervozni kad je u pitanju takvo neizmenično propuštanje saobraćaja. Inače, u današnjoj emisiji verujem da će biti najzanimljiviji jedan događaj koji je organizovan u Nacionalnoj vozačkoj akademiji. Naime, specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova proteklih meseci boravile su u Rusiji, u Federalnoj službi obezbeđenja Rusije i tamo su vežbali mnoge zanimljive, važne stvari u zaštiti ličnosti. Dakle, puno su toga učili, a koliko su naučili? E, to su demonstrirali u centru Navak, zvanicama i gostima, zajedno sa trenerima Nacionalne vozačke akademije i verujem da će vam ovo što sledi biti posebno zanimljivo. Ovakvu škripu guma, policijske rotacije, pucnjavu, dim i puno akcije imali ste priliku da vidite u filmovima. Ali kadrovi koje gledate nisu nikakva montirana scena, već pokazna vežba koju su pripadnici jedinice za obezbeđenje određenih ličnosti i objekata izveli na stazi Nacionalne vozačke akademije Navak u Subotištu. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije i Federalna služba obezbeđenja Ruske federacije, a uz punu podršku Nacionalne vozačke akademije, na ovaj način uspeli su da prikažu znanje i veštine koje su pripadnici jedinice za obezbeđenje stekli na obuci u Rusiji, a koja do sada nisu primenjivana u njihovom radu.
Osim pripadnika MUP-a i ruskih zvaničnika, pokaznoj vežbi prisustvovao je i ambasador Ruske federacije Aleksandar Čepurin. Koliko je obuka policije za delovanje u kriznim situacijama važna, pokazuje i podatak da su pripadnici jedinice nakon uspešne završene obuke u Federalnoj službi obezbeđenja imali prilike da stečene metode i tehnike dodatno uvežbaju u Nacionalnoj vozačkoj akademiji. NAVAK je jedan od retkih centara u Evropi u kom se izvode specijalistički treninzi za vozače koji obavljaju zaštitu ličnosti i mesto u kom se obavljaju obuke najvišeg nivoa koje obuhvataju i vežbe poput ove, gde se vozilo koristi kao oružje. Sve ono što se ovde trenira može da se dogodi na putu i ti ljudi koji su deo bezbednostnih eskorta i deo jedinica policije moraju da budu spremni na takve situacije. Upravo zbog toga svi ovi poligoni i obuke koje oni dobiju i tokom, da kažem, svojeg rada ne samo na teritoriji naše zemlje, ali ovde u NAVAK-u, moraju da budu takve i zahvalan sam i NAVAK-u i ljudima koji su učestvovali u organizaciji ovakvih vežbi baš zato što Srbija zbog toga postaje bezbednija. Izazovi koje mi imamo danas vezanih za zaštitu naših gostiju koji dolaze u našu zemlju, ali i građana Srbije, da kažemo, u različitim situacijama, su takvi da mi moramo da napredujemo u bezbednostnim merama, moramo da napredujemo u obuci naših ljudi i ona znanja koje su imali možda pre 10 ili 15 godina više nisu dovoljne. Zato ova nova znanja, novi tereni, novi poligoni i nove tehnike spašavaju živote i zbog toga je to sjajno. Prednost ovakve obuke posebno je istakao i načelnik službe za obuku Ruske federalne službe, koji je bio zadovoljan nivoom viđenog. Сожалению, уровень угроз, который сегодня существует в мире, он достаточно высок. Нажалость, ниво претни, кое данас постоял свету, яко висок. Поэтому и наша работа требует дальнейшего совершенствования. Так да и наш посао захтева далее усовершавание. И такого же активного обмена опытом, как сегодня. И со толико активное разменное искусство, као что смо имали данас. Еще раз выражаем слова благодарности за совместную работу. И еще одном изражаем захвалность на заедничком раду. Выражаем уверенность в том, что со своей стороны мы не подведем, будем готовить и дальше ваших сотрудников, высоких профессионалов. И изражаем убежденность, да и со своей стороны нечему вас изневерить и наставить, да припремим от ваших соратников, наивечих профессионалов. Большое спасибо. Велика вам хвала. Спасибо. Po prvi put u javnosti je pokazano više različitih vežbi u kojima su predstavljene sposobnosti i veštine u odbrani napada na štićenu ličnost. Vežbama je simulirana fizička zaštita lica prilikom kretanja u pešačkim formacijama i u koloni vozila pod pratnjom, ugrožavanje bezbednosti lica na velikim javnim skupovima, kao i odbrana napada na vozilo u kojem je štićena ličnost u saobraćaju. Ipak, očigledno je da i profesionalci svakodnevno podižu nivo znanja i veština kako bi bezbednost u svim sferama života bila veća. Verujem, poštovani gledalci, da ste uživali u svem onome što su pokazali pripadnici specijalnih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova. Zaista su savladali mnoge veštine, što će svakako doprineti pravom obezbeđenju štićenih ličnosti. A što se tiče nekih novina i saobraćaja, tu se priprema nešto potpuno novo. Uvešće se uskoro merenje prosečne brzine kretanja vozila na autoputu. Evo kako će to izgledati. Sistem za merenje prosečne brzine na autoputu u osnovi koristi postojeće naplatne rampe, jer svaka od njih opremljena je kamerom koja očitava registarski broj vozila i beleži vreme kada je automobil prošao kroz stanicu. Novost u celoj priči je to što su Putevi Srbije, zahvaljujući saradnji sa Direkcijom za mere i dragocene metale, sada postavili takozvano referentno vreme za sve naplatne kućice. Jednom rečju, sve sada imaju identično, sinhronizovano vreme i tačno se zna kada je ko ušao, a kada ko izašao sa autoputa. Takođe, Centar za motorna vozila Automoto Saveza Srbije, koji u velikom broju stranih zemalja učestvuje u snimanju puteva, obavio je detaljno merenje svih deonica na kojima će biti pušten sistem računanja prosečne brzine, tako da se tačno zna u centimetar koliko ima od ulaska do izlaska, ma kuda da ste autoputem krenuli. Doduše, ceo posao je završen za sada samo na deonici od Šida do Šimanovaca, uključujući i sve bočne izlaze, dok je za ostale još uvek u radu. Iz ugla vozača, ceo taj novi sistem merenja izgledaće isto kao i do sada. Kada automobil prođe pored kamere na naplatnoj rampi i vozač uzme karticu, na njoj će pisati tačno vreme ulaska. Na izlaznoj rampi njegovo vozilo i registarske oznake će ponovo snimiti kamera, a sistem će ponovo zabeležiti tačno vreme.
Razlika u vremenu i pređeni put koji je unapred već izmeren lako daju obračun prosečne brzine, što će i pisati na računu prilikom izlaska sa autoputa. Onoga ko bude vozio brže nego što je propisano, dočekaće kazna za prekoračenje. A da li će ga odmah zaustavljati policija na naplatnoj rampi ili će mu kazna stizati na kućnu adresu, kao što inače stižu kazne za prekršaje koje kamere za brzinu ili vožnju žutom trakom automatski snimaju, znaće se već sledeće nedelje, kada ovaj sistem počinje sa probnim radom. Kao što smo rekli, ovo bi trebalo da počne na deonici između Šida i Šimanovaca, jer merenje svih udaljenosti na ostalim delovima nije završeno, tako da za početak niko neće biti kažnjavan kako bi se nova praksa merenja prosečne brzine dobro testirala. Kasnije, kada sistem počne da se primenjuje, autoputem će se morati voziti po ograničenju, jer oni koji misle da jure, a onda prave pauzu da bi postigli neophodni prosek, i dalje će biti na meti policijskih presretača, koji ostaju da rade svoj posao. Poštovani gledalci, posle ove informacije koju ste upravo čuli, verujem da je i vama drago što nam je u gost stigao gospodin Boban Milinković, zamenik načelnika Uprave saobraćajne policije. Dobrodošli. Evo, čuli ste, šta vi kažete o ovom merenju prosečne brzine? Mislimo da će dati dobre preventivne rezultate i da će odvratiti vozače od pokušaja da voze brzinom većom od dozvoljene. A da li je tačno ono što mnogi kažu, sad neće biti posla za presretače, pošto se meri ta prosečna brzina, šta će presretači na autoputu? Presretači će upravo biti tu za sve one koji misle da stajanjem na benzinskim stanicama ili nekim drugim objektima mogu da prevare sistem. To jest, oni će možda da se uklope u dozvoljenu prosečnu brzinu, ali ako prekorače trenutnu brzinu, bit će sankcionisan. Šta to znači da će presretači i dalje biti? Oni će, čak će i biti više. Oni će nastaviti svoj rad, bit će i više vozila i bit će više i ručnih radara kojima će se brzina meriti sa nadvožnjom u blizini naplatnih stanica, pa će naknadno biti zaustavljeni na naplatnoj stanici. Dakle, može se desiti da vozač bude zaustavljen na naplatnoj stanici, da nije prekoračio prosečnu brzinu, ali da je radarom izmeren na 3 km od naplatne stanice gde je prekoračio dozvoljenu brzinu trenutno. Dakle, nema šale, poštovani gledalci. Brzina se mora poštovati, vozite računa kako se ponašate, onda više problema neće biti. Međutim, taj problem će biti prisutan verovatno za jedno 15, 20 ili mesec dana kad taj sistem potpuno bude zaživeo, ali evo usvojen je novi pravilnik o registraciji motornih i priključnih vozila i tu su sad nastale neke nejasnoće. Produžena je važnost tablica sa 7 na 9 godina, ali to produženje ne važi za tablice koje na sebi imaju slova č, č, ž, š, y, W, G i tako. Kako vi to tumačite? Šta je to? Otkud ta razlika da se pojavi između tablica, a i vek trajanja tablica produženo 9 godina, a saobraćajna je recimo na 7? Ne bih mogao ispred Uprave saobraćajne policije da komentarišem pravilnik, pošto nije u našoj nadležnosti, ali mogu iz ugla saobraćajne policije da kažem sledeće. Dakle, ne postoji prekršaj upravljanja vozilom sa isteklom saobraćajnom dozvolom. Dakle, on posle 7 godina, kad onome istekne dozvola, a još mu tablice važe 2 godine, on neće biti kažen zato što mu je istekla saobraćajna dozvola. Dakle, jedini problem koji možete da imate je ako je istekla registraciona nalepnica. Na koji način će se ona izdavati i realno prva vozila kojima tako nešto može se dogodi će doći na red početkom 2018. godine. Vidjet ćemo dotle kako će se to rešavati. Znači, prilikom kontrole saobraćaja bitno je da imate važeću registracionu nalepnicu na vozilu. I tu je vaša kontrola osnovna. Dakle, poštovani gledalci, mi ćemo se potruditi da u narednim emisijama na ovu temu dovedemo nekoga iz nadležne uprave da nam detaljnije pojasni ovo, ali ono što je najvažnije, neće biti kažnjavanja za nekog kome je istekla saobraćajna dozvola, jer je produžen vek, odnosno trajanje registarskih tablica, ali da ne širimo priču o tome, u vašoj nadležnosti je pre svega bezbednost u saobraćaju i ono što se dešava na putevima. Na putevima Srbije se dosta strada. Koji su osnovni razlozi? Kažu da je brzina jedan od osnovnih uzroka. Da li je to razlog i recimo za ovu nezgodu koja se pre tri dana dogodila na putu od Kraljeva prema Čačku i mnogo je toga? Kada vidite fotografije sa uviđaja sa
takvih saobraćajnih nezgoda gde se vozila deformišu do neprepoznatljivosti. Jasno vam je da je brzina bila velika. Koji su to još faktori koji doprinose u ovim mesecima svakako umor vozača, dakle veliki broj nezgoda koji se dešavaju u noćnim uslovima, vrlo često nepropisna preticanja, dakle jednostavno u velikoj meri ljudski faktor, odnosno neka žurba ili težnja da se negde stigne što pre, a onda se neko tu ne stigne. Nažalost, i alkohol je u svemu tome prisutan, a kad kažem alkohol, zanimljivo je kako ćete ove godine raditi u vreme sabora trubača u Guči, uskoro će taj sabor, mnoga vozila će krenuti prema Guči, vi svake godine angažujete puno policajaca, puno radara, sad je već krenula radarska kontrola šire i ozbiljnije na Ibarskoj magistrali, šta spremate? Što se tiče Ibarske magistrale, spremamo kontrolu presretačima, ali bez zaustavljanja vozila, uređajima koji mere brzinu i u odlasku i u dolasku. Dakle, možete biti izmereni i ako ste vozite u suprotnom smeru, da se susretne vas presretač, može zabeležiti fotografiju i ako ste vlasnik takvog vozila, očekujte da u narednih par nedelja dobijete poziv na kućnu adresu. To je što se tiče merenja brzine. A što se tiče kontrola alkoholisanosti, Guča nema veliki broj izlaza, u svakom slučaju svi su pokriveni saobraćajnom policijom i svaki vozač koji bude napuštao Guču, biće provuče pod uticajem alkohola. Ljudi koji više godina idu u Guču, to su već naučili i naučili su da treba da obezbede neko ko će trezan da ih vrati. Obično u Guči budu isključeni saobraćaja vozači koji nemaju puno iskustva sa Gučom. Inače, oni koji dolaze svake godine znaju da jednostavno ne mogu da prođu i svake godine mi imamo sve manje i manje prekršaja i već godinama unazad stanje bezbednosti za vreme sabora u Guči je izuzetno povoljno. Nadamo se da će tako i biti. Neka ovaj razgovor bude u stvari prava poruka vozačima, ne samo onima koji idu u Guču, nego i svima koji se nađu na putu, da poštuju brzinu, da ne rade nepromišljena preticanja, jednostavno da pokušaju da budu tolerantni i da, poštujući propise, zaista bezbedno putuju. Gospodine Milinkoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Želim vam što manje posla, da budete prisutni, ali da ne kažnjavate ljude, tačnije da ljudi pravilno se ponašaju u saobraćaju, a predlažem da zajednički pogledamo deo naše patrole. Mi svake godine radimo puno patrola. Ovoga puta pokazat ćemo gledalcima deo patrole do Crne Gore, do Budve. Objasnit ćemo i kako se stiže do Petrovca i Bara. Ali patrolu nećemo raditi i nećemo je pokazivati od Beograda do Zlatibora. Dotle manje više svi poznaju taj deo puta. Pa smo odlučili da ovu patrolu nastavak pustimo od Zlatibora pa nadalje i verujem da ovo što sledi može biti od koristi svakome ko se zaputi tim pravcem. Ekipe emisije Sat i Revije Sat Plus stigoše i do Zlatibora. Od one pumpe, kad smo krenuli od Beograda, prešli smo tačno 200 km. Kako je nam bilo na putu? Videli ste ono na što vam još jednom skrećemo pažnju, jeste da se čuvate prevelike brzine i preticanja i vodite računa o kamionima, nemojte rizikovati. A kad dođete na Zlatibor, evo da pogledamo šta vas ovde čeka. Turistički centar je manje više svima dobro poznat. Dok gledate neke cene, ne možemo da se otmemo utisku da Zlatibor ipak nije više ono što je bio. Taj centar Zlatibora je tako načičkan, toliko je puno lokala na jednom mestu, raznih mirisa, koliko hoćete od roštilja do palačinki i koje čega, a tolika je ponuda da čovek ne zna gde će pre. Uz sve ove primedbe, ipak ima nešto novo što na Zlatiboru vredi posetiti. Ovo su kadrovi Dino Parka koji je nedavno počeo sa radom. Pored različitih vrsta dinosaurusa koje posetioci mogu videti, ovde je, kažu, pravi raj za mališane i sve je praktično podređeno njima. Ipak, i velikima neće biti dosadno uz brojne restorane i ovaj zanimljiv avantura park.
Završili smo obilazak Zlatibora, zaista je bilo interesantno i nastavljamo put. Prolazimo pored Gazpromove pumpe i idemo prema Novoj Varoši. I evo nas na čuvenom prevoju Borova Glava. Odavde počinje deonica, dugačka oko 15 km sa brojnim krivinama i usponima. Dobro je obeležena, tu je i zaštitna ograda. Dakle, svi uslovi su ispunjeni, ali jedino o čemu morate voditi računa, to je brzina i čuvajte se preticanja. Ima nešto što možemo i da pohvalimo. Na dosta mesta putari su presvukli kolovoz novim asfaltom. Na 229. kilometru prelazimo most preko reke Uvac i ulazimo u mesto Kokin Brod. Tu malo smanjite brzinu jer prolazite kroz naselje. 3 km kasnije je motel Zlatarsko jezero. Na kratko se zaustavljamo i zaista je lepo sve ovo videti. Pored restorana, ovde u motelu nude i prenoćište u veoma prijatnim sobama. Prešli smo 240 km, stižemo do Nove Varoši. Ovde se levo skreće za Zlatar i za Sjenicu. Mi nastavljamo pravo, dobrim, dobro obeleženim kolovozom prema Bistrici. Istina, nešto je više krivina, ali je put uglavnom dobar. Tu su i tri kratka neosvetljena tunela. Stižemo do Bistrice. Desno se skreće prema Priboju, a mi nastavljamo glavnim pravcem u levo prema Prijepolju. U Prijepolju ulazimo na 263. kilometru. Nakon 2,5 km je semafor gde se skreće prema centru Prijepolja. Mi nastavljamo pravo. Ovo je raskrsnica na kojoj skreću svi oni koji žele preko Pljevalja i Žabljaka do Boke Kotorske ili Herceg Novog. Mi sada idemo prema kanjonu Morače i dalje prema Budvi. Nastavljamo pravo. Kao što vidite, dalji put prema graničnom prelazu je dosta dobar, a što je najvažnije, dobro je obeležen. Međutim, možete doći upravo u ovu situaciju u kojoj se mi nalazimo, da vozite iza nekog kamiona. Dugačak je, dosta je krivina, puna linija je uglavnom, ali i tamo gde je isprekidana, mali je prostor, kratko je da biste bezbedno preticali. E, u ovakvim situacijama nemojte pokušavati po svaku cenu da pretičete da biste izbjegli kamion. Bolje vozite iza njega ili ga pustite da odmakne, bit ćete bezbedniji. To je posebno važno kada dođete do 280. kilometra. Sa jedne strane je reka Lim, a sa druge su visoke stene koje se nadvijaju nad put. Na ovom mestu preticanje je izuzetno opasno. Stižemo u Brodarevo. Kroz ovo mesto budite posebno oprezni, usporite jer put ide pravo kroz centar grada. Tu je i benzinska stanica. I evo, zaustavili smo se na ovoj benzinskoj stanici, imaju sve vrste goriva. Ako putujete prema Crnoj Gori, znajte da je ovo posljednja benzinska stanica u Srbiji gde možete natočiti gorivo. Bilo da vam treba dizel, benzin ili tečni naftni gas. I mi smo ovde stali, točimo gorivo i nastavljamo naše putovanje. Napuštamo Brodarevo i sada vozimo kroz kanjon. Ovo je deonica dosta opasna ako ne vodite računa o brzini. Na 290. kilometru, to je tačno oko kilometar od pumpe, je semafor. Ovde se saobraćaj pušta na izmenično zbog velikog odrona, pa dok se to ne otkloni, ovako će se organizovati saobraćaj. Dakle, budite pažljivi. Dalje prema granici vozimo uz reku Lim kanjonom. Pored stena, kolovoz je nešto uži, puna je linija, budite pažljivi. Takvim putem vozimo 7,5 km. Nastavljamo naše putovanje
prema Budvi. Stigo smo i na granični prelaz. Ono na što skrećemo pažnju već sada, guže sada nema, ali će biti. Dešavaće se da ovde bude čitava kolona kamiona. Često kažu i dobrodareva. To je zaista neverovatno, ali gužve su velike. U tom slučaju, ako idete putničkim automobilom, obilazite kolonu kamiona, to je dozvoljeno, bez obzira na oznake na kolovozu. Kamiondžijama savjetujemo da prave rastojanje između dva kamiona kako bi, kad dođu vozila iz suprotnog smera, svaki putnički automobil između kamiona mogao da se skloni. To su pravila na koje skreću pažnju ovde u graničnoj policiji i nadamo se da će to shvatiti i kamiondžije, ali shvatiti i vozači putničkih vozila. Namjerno sam pričao o svemu ovome jer je to realnost. To je ono što nas čeka ove godine na prilazu u graničnom prelazu. Zato poslušajte ovaj savjet, vodite o tome računa, razumite jedni druge. Jedini je način da tako bezbedno pređete granicu. Što se tiče samog prelaska, formalnosti su jednostavne. Treba vam ili pasoš ili lična karta, sasvim sve jedno. Naravno, dokumenta za automobil. Ako vodite decu, ako jedan roditelj vodi dete, onda mora imati ovlašćenje drugog roditelja. Za dete, pored toga što bi trebalo da ima pasoš, ako nema pasoš, dovoljno je izvod iz matične knjige rođenih. Dakle, jednostavno je preći. Evo, mi idemo prema Crnoj Gori. Deonica između dva granična prelaza deluje pristojno, dobro obeleženo, asfalt kvalitetan. Međutim, ograničenje brzine je 50 na sat. I tako vozimo 6 km. Prolazimo tri vezana tunela i po izlasku iz tunela ova tabla na najbolji način objašnjava da praktično ulazimo u Crnu Goru. Tačno na 300. kilometru smanjite brzinu jer nailazite na deonicu sa dosta talasastim kolovozom, pa ako preterate sa gasom, automobil može ozbiljno da poskoči. I evo, stigo smo i na granični prelaz pre ulaska u Crnu Goru. Prešli smo 303 kilometra od Beograda. Što se tiče graničnih formalnosti, sve je potpuno isto kao kad napuštate Srbiju, kad prolazite tamo kontrolu. Dakle, ono što smo tamo rekli važi i ovde. Podsećam da vam za Crnu Goru nije potreban zeleni karton Međunarodna polisa osiguranja. Inače, jedno pitanje je uvek aktuelno, boravišna taksa. Ono o čemu treba da vodite računa. Kad odete negde u Crnu Goru, vodite računa da za svaku uslugu boravka uzmete i račun. Pogotovo kada ste u privatnom smeštaju, jer ako bi se desilo da vam na granici traže eventualno dokaz da ste boravili i da ste platili boravišnu taksu, onda vam taj račun može biti najbolji dokaz. Inače, to ne traže i nema tu nekih posebnih problema, ali svejedno umreženi su i oni već u kompjuteru imaju podatke o svakom turisti koji je prijavljen i koji je boravio u Crnoj Gori. Trude se, kažu, na svaki način da ubrzaju protok i da ljudi prođu sa što manje problema. Evo i mi smo upravo na pasoškoj kontroli, prolazimo granični prelaz i ulazimo u Crnu Goru. Još jednom podsjećamo, za ulazak u Crnu Goru dovoljno je da imate samo ličnu kartu. Odmah da vam saopštimo neke informacije koje vam mogu biti od koristi. Kad je u pitanju saobraćaj, poštujte propise, jer su kazne prilično visoke. Ovo su kazne za neke od prekršaja u saobraćaju. Ono što treba da znate jeste, kada vas policija zaustavi, ona vam piše nalog da platite kaznu. Vi kaznu plaćate odmah i plaćate 2/3 kazne, dakle ne pun iznos, međutim može biti veliki problem ako je praznik neki, ako je vikend, nedelja, onda treba čekati da radi pošta ili banka, a dokumenta su kod policije. Kad platite kaznu, vraćate se do te patrole, uzimate dokumenta i nastavljate putovanje. Inače, decu treba prevoziti u specijalnim sedištima, a kao i kod nas, obavezna je vožnja sa upaljenim svetlima. Nailazimo i na prvu benzinsku stanicu.
Za trenutak se zaustavljamo da vidimo cene. Nastavljamo našu patrolu do Budve. Kao što vidite, put je prilično dobar. Prolazimo kroz nekoliko naselja i ulazimo u Bijelo polje. Obratite pažnju na ovaj znak. Na ovom mestu skrećemo levo i pratimo putokaz za Podgoricu. Sada vozimo obilaznicom oko Bijelog polja, koja je dugačka 5 km. Na kraju obilaznice pratite putokaz Podgorica. Ovde je semafor. Za razliku od ranijih godina, sada je sve bezbednije i sigurnije. Nastavljamo dalje i na 322. kilometru stižemo do Ribarevine. Ovde sa leve strane bi dolazili oni koji preko Novog Pazara idu prema Crnoj Gori. Znači, mi nastavljamo pravo kod ovog kružnog toka. Sudeći po ovome što gledamo, crnogorski putari su dosta uradili, prestukli dobar deo asfalta novim slojem, tako da sad to deluje pristojno. Stižemo i do Slijepač mosta. Ovo je bila jedna od najopasnijih deonica na putu do mora. Sada je proširena, obeležena i sređena. Vožnja je dosta bezbednija. Prešli smo tačno 34,3 km od graničnog prelaza. Zaustavljamo se, ovde su neki radovi i saobraćaj se propušta naizmenično. Da vidimo o čemu se radi. Ovde je neko klizište, odronio se deo asfalta, deo kolovoza i radovi su u toku. Sve to traje oko 300 metara, a kako saznajemo od crnogorskih putara, u danima kada su smene turista, zadržavanja uopšte nema. Inače, čeka se najviše do 10 minuta. Nastavljamo prema Mojkovcu na 344. kilometru, prelazimo most i ulazimo u grad. A 5 km kasnije prolazimo neosvetljen tunel. Stižemo i do skretanja za Biogradsku goru. Nismo do sada to činili, sada smo odlučili da svratimo i da vam pokažemo kako to izgleda. Prelazimo uzak most i nakon 800 metara stižemo do kućice gde se plaća ulaz. Cena je 3 evra po osobi. Prolazimo rampu i nakon 3 km prilično uskog i neobeleženog puta stižemo do Biogradskog jezera. Prizor je zaista fantastičan. Šta je to čime se vi ovde hvalite? Šta je to što turista treba da doživi i zbog čega bi trebalo da dođe ovde? Znači, Nacionalni park Biogradska gora je posle Nacionalnog parka Yellowstone prvo zaštićeno područje na svijetu. Njegova zaštita datira još od 1878. godine. Znači, sadržaje koje nudi Nacionalni park Biogradska gora su prvenstveno se ogledaju u stazama za šetnju, edukativnim stazama, stazama za planinarenje. Šta još da vam kažem, što treba da privuče turiste i što je podatak koji je fantastičan. Da je Nacionalni park Biogradska gora jedna od poslednje tri prašume u Evropi, gdje apsolutno trudimo se da prisustvo čovjeka bude svedeno na najmanju moguću mjeru. A to potvrđuje i ovo stablo. Staro je preko 400 godina i ima obim veći od 5 metara. Ljubazni domaćin nas je poveo i u kratak obilazak. Pored šetnje obeleženim stazama, posete vizitorskom centru ili boravka u planinskim bungalovima, ovde možete iznajmiti bicikl pa i čamac i uživati u čarima Biogradskog jezera. Nažalost, restoran u kome bi mogli popiti kafu ili nešto pojesti još uvek ne radi, ali se otvaranje očekuje uskoro. Ovo je jedna od posljednjih oaza netaknute prirode u čitavoj Evropi, koja se prostire na čak 5600 hektara. Prolaziti ovuda, a ne stratiti na kratko i uživati bar u čistom vazduhu, bila bi prava šteta. Puni lepih utisaka, napuštamo ovaj jedinstveni rezervat u nadi da ćemo se uskoro vratiti. Ponovo smo na glavnom putu. I evo stižemo do čuvene Bakovića klisure. Tu su one poznate galerije koje sprečavaju da odron pada na kolovoz.
Nakon toga prolazimo kroz tunel, a tu je i posljednja pumpa pre ulaska u kanjon Morače, koja radi čitavu noć i ima sve vrste goriva. Na 365. kilometru je skretanje za Kolašin, mi nastavljamo pravo. Odmah posle skretanja za Kolašin prolazimo skretanje za Mateševo, to je deo budućeg autoputa, ujedno i petlja, a odmah iza toga je i benzinska stanica koja radi samo do 22 časa. U nastavku, kao što vidite, kolovoz je dobar, ali ima dosta oštrih krivina, pa nemojte žuriti. Prolazimo još jedan tunel i stižemo do restorana Crkvina. Možda je to zgodno mesto da se okrepite pred ulazak u kanjon Morače. Samo budite oprezni jer je skretanje iz leve trake, a tu je i prevoj, pa može doći do naletanja vozila iz suprotnog smera. Mi svraćamo i već na prvi pogled jasno je da je vredilo svratiti. Od lepog pogleda zaista sa ove terase do izuzetne ponude kad je reč o kuhinji, a posebno se hvale domaćim kačamakom i ledenim kockama. Spuštamo se prema kanjonu Morače. Nailazimo na prvi tunel. Do Podgorice ćemo proći ukupno 32 tunela. Zato vam savjetujemo da, ako vaše vozilo ima dnevna svetla, ipak upalite oborena. I vama i drugima će biti lakše i mnogo bezbednije. Obratite pažnju na ograničenje brzine. Nije slučajno tako postavljeno i ono čega se u kanjonu Morače treba čuvati, to je nepromišljeno preticanje. Toga se čuvajte i čuvajte se onih koji vam dolaze u susret, jer upravo se tako mogu ponašati. Tuneli nisu osvetljeni, ali su dovoljno široki i pregledni. Prolazimo oštru levu krivinu. Tu je u stvari i raskrsnica gde se desno ide prema Žabljaku i Šabljaku. Na 390. kilometru stižemo do manastira Morača. To je mesto gde mnogi prave pauzu. Mi nastavljamo dalje. Ovu kilometražu zapamtite. Sad nailazimo na jedan od najkomplikovanijih tunela, neosvetljen. Istina, postoje ovi katadiopteri, ali uz desnu ivicu je jarak. Tu smo imali priliku da vidimo čak i automobile koji su upali u taj jarak. Vrlo je dugačak i izuzetno opasan. Usporite, pažljivo gledajte. S obzirom da su linije dobro obeležene, nećete imati problema ako budete pažljivi. Dok vozimo u kanjonu Morače, skrećemo pažnju na nešto o čemu treba da se razmišlja. Kanjon nije opasan zato što ima dosta krivina, što je loš kolovoz, što ima mnogo tunela. Jednostavno, kanjon je opasan jer ovom deonicom vozači najčešće voze umorni. U stvari, krenu u večernjim časovima, recimo iz Beograda, i misle noći će putovati hladnije, i u jutarnjim časovima dođu u ovaj kanjon i onda ih stigne umor. I tada veruju da mogu još da izdrže i dešava se ono najgore. Dakle, to je ono što je opasno kad je reč o kanjonu Morače, a finale tog umora, tog premora, koga čovjek često i nije svestan, je negdje na području Dromire i zato smo svjedoci često nekih vesti u kojima se kaže da se kod Dromire dogodila velika tragedija. Upravo taj premor je uzrok takvim nezgodama. Naš savjet je odmarajte se što češće i nikako nemojte voziti kad osjetite prve znake umora. Stižemo i do posljednjeg 32. tunela od Crkvina prema Podgorici. U daljini vidimo ogromne stubove. Stižemo do novog kružnog toka. Zaustavljamo se na 420. kilometru od Beograda. Vidjeli ste posle Kolašina onu izgradnju petlje prema Mateševu. To je deo autoputa od Bara do Boljara. Evo ova tabla u stvari objašnjava šta želimo da vam pokažemo. Od one petlje koju smo tamo videli, dalje se gradi autoput, a ovde gde stojimo
bit će most Moračica. Za ovaj most koji će biti dugačak 980 metara karakteristični su ovi impozantni stubovi. Jedan je visok 153, a ostala dva preko 160 metara. Kažu da će ovo biti najatraktivniji objekat na deonici autoputa od Mateševa do Podgorice. Inače, to je deo ukupnog autoputa od Bara do Boljara. Dakle, sve ono što se priča u Srbiji o izgradnji autoputa do Boljara, u stvari potvrđuje se ovim što se već u Crnoj Gori sve to radi. Nadamo se da će jednog dana sve to biti završeno, a plan je da se ova deonica koju sada posmatrate završi do maja 2019. godine. Mi nastavljamo dalje. I konačno, nakon 428 pređenih kilometara prelazimo most preko Morače i napuštamo kanjon. Nakon jednog kilometra ulazimo u Podgoricu. Pratimo putokaz Transit, a to je u stvari pravac prema Cetinju i Nikšiću. Evo, pogledajte tablu, znači pravo, Nikšić, Cetinje, Petrovac, Bar. To je naš pravac. Prolazimo više raskrsnica i dalje vozimo pravo. Evo vidimo putokaz Transit, dakle to je naš pravac. Ako dobro pratite znakove, zaista nije problem proći kroz Podgoricu, zaista je sve jasno dobro obeleženo. Prolazimo i dva kružna toka na kojima pratimo putokaz Cetinje i nastavljamo pravo. Na 436. kilometru skraćemo desno i stižemo do trećeg kružnog toka. Uskoro ćemo napustiti Podgoricu, vozimo obilaznicom. Dovde smo prešli tačno 437 kilometara. Zaustavili smo se kod ove table da vam objasnimo kojim pravcem mi idemo i gde vi možete putovati ako, recimo, idete drugim pravcem prema Petrovcu. Odavde mi idemo prema Budvi, dakle, pratimo putokaz Nikšić-Cetinje. Do Cetinje ćemo preći oko 34 kilometra, od Cetinja, od kružnog toka, idemo prema Budvi i preći ćemo negde oko 31 kilometar. Oni koji nameravaju da idu kroz tunel Sozina do Bara ili do Petrovca, do magistrale odavde će preći 38 kilometara, a onda se putevi račvaju, desno se ide za Bar, do koga ima 10 kilometara, oni koji idu do Petrovca skrenu levo, idu još 16 kilometara. Dakle, ovo je neko ključno mesto koje smo želili da vam pokažemo, a verujemo da ste sve dobro zapamtili i da ćete bezbedno putovati tamo gde ste krenuli. A mi nastavljamo prema Budvi. Dakle, i na ovom kružnom toku nastavljamo pravo, a oni koji idu prema Baru i Petrovcu idu levo i isključuju se. Evo, prelazimo most preko Morače. Do sada smo nailazili na semafor, kažu da je napravljen kružni tok. Tu treba da skrenemo levo prema Cetinju. Evo, prolazimo i izlazimo na trećem izlazu prema Cetinju. Ono što olakšava vožnju na ovom pravcu prema Cetinju jeste što na usponima ima proširenja. Praktično po dve saobraćajne trake su na usponu i tada je jednostavnije i brže i što je najvažnije bezbednije preticanje svakog sporijeg vozila. Na 470. kilometru stižemo do kružnog toka, desno se ide za Cetinje, a mi idemo levo prema Budvi. Kao što vidite, od kružnog toka kod Cetinja postavljen je nadalje prema Budvi kompletno nov asfaltni sloj. Uređene su ograde, linije iscrtane, sve deluje odlično. I evo stižemo do restorana Konak. Ovo je odlično mesto na kome možete lepo da se odmorite i okrepite pred spust u Budvu. Kažu da je ovo pravo mesto po gostoprimstvu, po izuzetno specifičnoj i ukusnoj domaćoj kuhinji, a ono što je najvažnije, po velikom broju stranih turista koji ovde rado straćaju. Mi se ne zadržavamo i nastavljamo dalje. Za ovaj deo puta može se reći da je jedan od najkvalitetnijih u Crnoj Gori. I ono što je najvažnije, ovaj pravac prema Budvi
ima proširenje traka, nekad je bilo samo kilometar puta sa dve trake, sada se to već penje na 2 km, vidjet ćemo koliko to traje prema Budu, ali zaista deluje impresivno. Na 15. kilometru od kružnog toka kod Cetinja nailazimo na radove. Ovde se, kažu, kopa tunel. Skratit će donekle put od Cetinja prema Budvi i izbiće se nekoliko oštrih hrivina. U nastavku ponovo vozimo novim kolovozom. Tu je i nekoliko serpentina, ali su crnogorski putari toliko dobro proširili put da zaista nema nikakvih problema. Tako je sve do 496 km, tačnije 1,5 km pred ulazak u Budvu. Ovde je kolovoz neravan i sa strane vidimo mašine koje se verovatno spremaju da i ovaj deo rehabilituju. Kada će to biti, vidjet ćemo. Prešli smo tačno 498 km, stižemo do kružnog toka i desno idemo za Budvu. Levo se ide za Bečiće, Miločer, Petrovac, Sveti Stefan, a mi desno za Budvu. Nakon još jednog kružnog toka, vozimo bulevarom i na drugom semaforu skrećemo levo i nastavljamo do Starog grada. Konačno, poštovani gledalci, ekipe emisije Sati, Revije, Sat Plus, stigle su u Budvu. Od Beograda smo prešli tačno 500 km. Kad čovjek kaže idem na letovanje u Budvu, pomalo sa zemljom razmišlja o tom letovanju, jer obično misli da je to mondensko mesto za specijalne goste sa dubokim džepom. Mada, mnogi mladi razmišljaju da je to upravo mesto za njih. Ima mnogo diskoteka, imaju gde da se zabave, da uživaju. Ali ima i onih prosječnih turista koji kažu pa što, ja ću se smestiti u neki apartman i jeftinije letovati upravo u Budvi. Da li je tako? Evo, prošetat ćemo Budvom da vidimo šta Budva nudi svima od njih. Budva je oduvek imala jako šaroliku ponudu. Istina, prva asocijacija uvek je ludi noćni provod, ali krenimo redom. Prvo na što skrećemo pažnju jeste nedostatak parkinga. To je problem u svim primorskim mestima, ali je ovde to baš izraženo. I kada uspete da nađete mesto, to će vas koštati od 50 centi do 2 evra za sat ili od 8 do 15 evra za čitav dan, zavisi gde se parkirate. Budva raspolaže sa 106 hotela, odnosno sa 17.000 smeštajnih jedinica, a kada je reč o privatnom smeštaju, registrovano je oko 27.000 ležajeva. To znači da svako može pronaći odgovarajući smeštaj prema dubini džepa. Naravno, ko plati više, bit će bliži moru i moći će da uživa u prednostima hotela sa 5 zvezdica, kojih ovde ima 4. Ako nema tu mogućnost, morat će ili da pešači do plaže, ili da se muči u potrazi za parking mesto. U svakom slučaju, nezadovoljna lica turista nismo videli. Što se tiče cena van pansiona, kao što vidite, nešto su niže nego u Grčkoj, a to svakako ne znači da nema super luksuznih restorana, od čijih cena će vam se zavrtati u glavi. Mnogi turisti nose svoju hranu ili kupuju u velikim marketima, pa ih ishrana ne košta mnogo više nego kao kada su kod kuće. Inače, čitava Budvanska rivijera, koja se prostire od Jaza do Buljarica, raspolaže sa 17 plaža i brojnim malim uvalama u kojima turisti posebno uživaju. Na skoro svakoj ćete naći restoran ili bar, ali i mnoštvo ležaljki i suncobrana. Kao i sa smeštajem, i na plažama je slična priča. Tako ćete negde set od 2 ležaljke i suncobran platiti od 5 do 8 evra, a negde čitavih 70. Na početku smo spomenuli ludi noćni provod. E, to je upravo ono za što mnogi dolaze u Budvu. Bezbroj lokala, kafića i klubova zaista nude dobar provod. Za nečiji ukus možda i previše, ali za mlade je to i najvažnije. Ako vam dosadi gužva na plaži, sunčanje pored mora, verovatno možete naći mnogo zanimljivije sadržaje na brdu iznad Budve. Posetite akvapark. Uostalom, evo, proštajemo malo ovim akvaparkom da vidite još neke zanimljivosti.
Ovde vas čeka 14 tobogana, 9 bazena i preko 2 km zabavnog spuštanja. Kažu da za svakog imaju ponešto. Za one najhrabrije tu je tobogan kamikaza, visok 45 metara, u kome se spuštate brzinom od 80 km na čas. Međutim, nisu svi tako ekstremni. Na ovom mestu, verovatno, deca najviše uživaju, jer bazen namenjen njima ima preko 50 atrakcija. Postoji i dečja igraonica, kao i prodavnica suvenira. Ovde je sve podređeno gostima. Kada kupite ulaznicu, koja, moramo priznati, nije baš jeftina, dobijete gumenu narukvicu sa čipom. Tu uplatite sumu koju planirate da potrošite i sve stvari ostavite u garderobi. Ništa vam više ne treba. U restoranu ili baru dovoljno je da prislonite narukvicu na čitač i platili ste hranu i piće. Naravno, na izlazu će vam vratiti novac koji ste uplatili, a niste potrošili. Posebno se hvale bezbednošću. Pored toga što je svaki posetilac osiguran, sve je pokriveno videonadzorom, a brojni redari, spasioci i medicinsko osoblje brinu se da svi budu bezbedni. Na kraju, dolazimo do zaključka da Budva ipak nije mondensko mesto kao što pričaju i da bukvalno svako prema svojim afinitetima, ali i prema dubini džepa, sebi može da organizuje lep odmor. Videli ste, Budva nudi svakom ponešto, i onima sa dubljim i onima sa plićim džepom, zavisno od toga šta čovek hoće, kakvi su mu zahtevi. To važi i za putovanje. Nemojte od sebe previše zahtevati, budite strpljivi, putovat ćete bezbedno, put nije tako loš da biste bili zabrinuti. Nadamo se da ćete srećno putovati i lepo se odmarati. Bilo je to sve što smo pripremili. Hvala na pažnji i doviđenja.